Pravi haos je nastao nakon što su stigli papiri na kapiju zadruge. U zadrugu 5 su stigli papiri od advokata za pevača Nikolu Grujić Gruju. Naime, njegova žena je poslala papire kako bi dobila potvrdu i pristanak od njega da može svoje ćerke da upiše u školu. Sandi Kojić se već neko vreme nabacuje Milani Šarac Mimi, a sada joj je preneo informaciju da su Gruji stigli papiri, a ona mu je rekla da ode do njega i odmah proveri o čemu se radi. Pitali su ga, kaže privatno, neće da priča, možda za decu, rekao je Sandi. Stvarno, pitala je ona, sad je dobio, možda je starateljstvo, možda nešto mora da potpiše, pričao je Sandi. Idi vidi, gde je? Rekla mu je ona, a on je odmah izašao napolje i krenuo da ga traži.